Čekaj, da se bolje vidiš, tu stane. Malo ćemo da... Stefane, kreće jedna serija koja će biti prava nokao serija. Dakle, Radnički će nastojati da gleda sebe, ali nije svejedno kako će biti i kada je rival u pitanju. Najprej generalno o toj seriji, šta misliš? I onda ćemo na meč koji dolazi. Pa, ostale su još 5 meča, tako? Svaki je bitan, na samo 5 pobjede vode u veći rangi i to nam je cilj. Idemo prvo Svilajnac, nadam se pobjedi, siguran sam u pobjedu, pa svaka naredna mislimo te kasnije, posle prve utakmice koju sada imamo. Svilajnac je grad gde si ti afirmisao svoju fudbalsku karijeru. Kako razmišljaš pred put tamo, kako će te dočekati, kako doživljavaš ovaj meč, posebno ti? Pa nadam se da će dobro da me dočekaju, mislim, valjda sam zaslužio toliko, ali ljudi su okej tamo, nadam se dobri utakmici, fair i korektno, i dobar je teren, imamo sve uslove da zabeležimo pobedu, što je najbitnije nam. Ne razmišljamo o tome kako će me dočekati, već da pobedimo samo. Svilajnac Radnički ne ide im, Bog zna kako, mada ti sećaš, uvijek su bile interesantne utakmice koje su dobijali jedni i drugi. Jeste, ne ide im baš najbolje, njima trebaju neki 6 bodova za opstanak, isto se nadam da će oni to da ostvare, takođe se nadam da ćemo mi da uđemo i ne mogu da mislim sad trenutno o njima, mislim samo o Radničkom iz Pirota, to jeste o našoj sledećoj pobedi, ulasku u veći rang, ima vremena. Upravo to, šta treba, kako treba, ti ih znaš dobro? Pa da ih napadnemo kao što svakog napadamo, da igramo našu igru i ne sumnjam da ćemo da dobijemo. Očekuješ bodove? Naravno, 3 boda, ništa drugo. Hvala i srećno. Nema čemu, hvala.